Ok, duže vremena sam tražila neki NLP trening, ali do skoro nisam mogla da nađem trenera koji bi mi odgovarao, dok nisam naišla na tvoje ime Lidija. I tokom treninga sam onda upoznala i Tomasa. I jako sam srećna što sam pokazala ovaj trening i što ste mi vi baš bili predavači, zato što je upravo to ono što sam ja tražila za početak. Sad, što se tiče samog NLP-a, jako puno ima stvari koje bih ja preporučila i mislim da svaka osoba može da se nađe u bar jednu tehnika, ako ne više, a sigurno sam da može mnogo više tehnika i da svako može da ima koristi, ako ne u profesionalnom bavljenju, onda sigurno u radu na sebi. Jer ne samo što će se razviti kao ličnost, to može da primenjuje i u poslovnom nekom razvoju, ako želi da napreduje u poslu, a na kraju krajeva i u kontaktu sa prijateljima i porodicom, što praktično sve čini život. Ako bi trebalo nešto da izdvojim što se tiče ovih tehnika, moj izbor bi bio hipnotički govor i takođe sidrenje, meni je to važno. I eto, to bi bilo što bih ja izdvojila. Raport, naravno. Raport je takođe važan i to je ono što bih ja izdvojila. Hvala.